Ove nedelje u emisiji Vikendica ugostili smo energetskog terapeuta i iscelitelja Nenada Janjetovića Janjeta. Predstavljamo vam i izvornu grupu Zavičajni snovi, a razgovaramo i sa polaznicima Kliker IT centra. Na terenu smo zabeležili sledeće priče. Ovo je izuzetno značajno jer na neki način dokazujemo da nije samo klasična nastava tu, nego da se mi trudimo da napravimo i šire, jer gimnazija uvijek treba da bude lokomotiva koja vodi u društvo. Naravno, zahvaljujem se našim učenicama koje su devojke koje učestvuju u ovom projektu i naravno i profesorima, profesor Ediju Darušiju, profesor Nadeždi Lazić i profesor Aleksandru Rakiti. I mislim da je to jedan put koji treba nastaviti. Ja mislim da ovaj projekat, evo već 3 godine, traje i treba ga nastaviti. Na neki način, ekonomija, to će im trebati i u ličnom životu. Policijska uprava i lokalni savet za bezbednost saobraćaja grada Zrenjina organizovali je tribinu za mladi učesnici u saobraćaju, kako i na koji način da se ponašaju, da ne bi došlo do saobraćaja nezgode. Sa mnom je danas ovde kolega Miloš Mirakić, koji će ispričati statistiku i 4 faktora koje utiču na bezbednost saobraćaja: vožnja pod dejstvom alkohola, nevezivanje sigurnosnog pojasa, brzina i tako dalje, tako, a ja sam ulazi da ispričam svoju ličnu priču. Kako i na koji način sam se ponašao u saobraćaju, šta je dovelo do moje saobraćajne nezgode, koji sam život vodio pre saobraćajne nezgode i kakav život vodim danas. Kroz ličnu priču utičemo na mlade da se bezbedno ponašaju u saobraćaju i da razmisle pre nego što donesu pogrešnu odluku. Ja sam kao srednjoškolac 18 godina vozio motor bez zaštitne opreme, doživio sam saobraćajnu nezgodu, povredio sam glavu, povredio sam kičmu i postao sam korisnik invalidske kolica. Šta bi poručio ovom prilikom mladima? Da razmišljaju o učešću u saobraćaju, da se bezbedno ponašaju u saobraćaju za bolje njihovo sutra. Emisija Vikendica, nedelja u 17 časova.